Sastanku su prisustvovali čelnici lokalne samouprave, zaposleni u službama opštinske uprave, članovi opštinskog veća kao i zainteresovani građani. Predlog je obrazložila Ivana Miladinović, šef odseka za budžet i finansije, koja je kazala da uz pomoć građana mogu bolje da se definišu u predlozi i prioriteti, da se uvrste u budžet i sve to u cilju dobrobiti naših građana. Budžet opštine Trstenik za 2025. godinu projektovan je na iznos od 1.700.000.000 dinara i predstavlja realan, ali i održivi okvir koji će omogućiti uredno i blagovremeno finansiranje obaveza naše opštine, istakla je predsednica Milena Turk. Upravo je održana javna rasprava, jedan dakle otvoreni sastanak na kome su prisutni mogli da od šefica odseka za budžet i finansije čuju detaljnu strukturu budžeta koji je predviđen za narednu godinu, da postave pitanja, da daju svoje sugestije i predloge i neki od predloga su već stigli pisanim putem. O svemu će se izjasniti i opštinsko veće i budžet, odnosno odsek za budžet i finansije, prosto sagledavajući prihodnu stranu, sagledavajući opravdanost tih zahteva i prosto o svemu će javnost biti upoznata, naročito predlagači. Rasprava traje do 25. novembra, pozivam sve sugrađane koji možda do sada nisu uzeli učešće u ovoj raspravi da se odazovu i da pisanim putem se obrate predlažući one projekte za koje smatraju da će doprineti životu i zajednici u kojoj svi mi svakodnevno radimo i kako bismo prosto neke dodatne projekte uspeli da obezbedimo, da li su u pitanju škole, da li su u pitanju naše zdravstvene ustanove, ekologije ili bilo koja druga tema od značaja. Tako da je naš budžet projektovan najpre na realnim prihodima u skladu sa uputstvom koje je stiglo od Ministarstva finansija i ono što je jako važno, mi smo nastojali da sagledamo potrebe i seoskog i gradskog područja, da usmerimo dodatna sredstva u decu, dakle biće besplatan prevoz za srednjoškolce, to je jedno dodatno izdvajanje od 10 miliona dinara i dalje predviđamo novčane čestitke za osnovce, dakle od 1. do 8. razreda sva deca će dobiti čestitke, svi one koji upišu u srednju školu besplatne udžbenike i smatramo da je to jedan snažan impuls i obrazovanju, ali i tome da zadržimo decu u trsteničkim školama. Mi smo takođe predvideli i dodatna sredstva za porodice koje imaju veći broj dece. Smatramo da je jako važno, a to već i sada daje efekta, budući da imamo 60 beba više, osloniti se na državne mere i dodatno podržati porodicu, dodatno podržati ljude koji u Trsteniku se odluče da žive i da prosto kroz različite programe koje imamo usmerimo sredstva u ove oblasti. Mi smo predvideli dodatna sredstva za kapitalno ulaganje u nastavak vodosnabdevanja, infrastrukturne, ponovo podrška školama u infrastrukturnom smislu, dodatna sredstva za dom zdravlja i sport je naravno dobio veliku pažnju kao i poljoprivreda. Poljoprivreda 8 miliona više. Sada su ta sredstva koja će se odnositi na nabavku novih mašina uvećena, dodatna sredstva za osiguranje useva. Dakle, nastojali smo da zaista prepoznamo te potrebe i da dodatna sredstva usmerimo tamo gde smo prepoznali da ima potrebe, ima interesovanja, da ima efekta i da na kraju krajeva sve to bude ocrtano i oslikano i u našem budžetu. Naravno, kako rasprava još uvek traje i dobijemo dodatne smernice od ministarstva, budžet će se korigovati i konačna rasprava nas očekuje u decembru na samoj sednici Skupštine opštine Trstenik kada će se odbornici izjašnjavati o ovoj temi. Nakon završetka javne rasprave, odsek za budžet i finansije će analizirati pristigle predloge i pripremiti izveštaj koji će biti objavljen na zvaničnom sajtu opštine Trstenik 8 dana nakon završetka rasprave, a konačan predlog odluke o najvažnijem dokumentu lokalne samouprave naći će se na usvajanje pred odbornicima lokalnog parlamenta na poslednjem redovnom zasedanju u ovoj godini koje će biti održano početkom decembra meseca.